753 se prijavilo za vakcinaciju tokom vikenda. U Vranju primaće Pfizerovu vakcinu. Gužve nema, otvoreno je više punktova. Do sada je u Vranju vakcinisano 1105 građana državljana Severne Makedonije. Oni dolaze iz svih krajeva Makedonije, a osnovni razlog je to što žele da se zaštite i to što pre. Da ih čujemo. Da se zaštitam i da završim već ova agonija, levo desno, so maski. Imam zakaženo termini v Makedonija, ama se ušte su vakcinite malku problematično. Prvenstveno da se zaštitimo. Ne putujemo nigde, nismo planirali osim za Srbiju i Republiku Srpsku. Tako, preventivno. Koliko članova porodice sa vama? Evo, svi smo porodice. Ja, žena, ćerka, sin koji su doktori. Tako da mi je milina bilo da dođem u Srbiju da se vakciniram. Prvo zaštite za normalno funkcioniranje. Pošto godina i pol ne funkcionirame normalno, ne funkcionirame celosno. Nemamo problema oko organizacije, imamo i dobrovoljce koji učestvuju u organizaciji ove vakcinacije, ali moramo da se pohvalimo i sa manjim COVID brojevima, odnosno manji brojem pacijenata u našoj COVID bolnici koji ide negde do 20-ak, manji broj prvih pregleda oko 30-ak u našoj COVID ambulanti, pa tako su nam, imamo mnogo veći broj zdravstvenih radnika koji mogu da učestvuju u našoj vakcinaciji. Uporedo se vakcinišu u sportskoj hali i Vranjanci. Do sada je dato oko 50.000 doza, 21.000 Vranjanaca je primila obe doze vakcine. Od 3. juna, kada je za državljane Bosne i Hercegovine omogućena vakcinacija u našoj zemlji, ovde u Domu zdravlja u Loznici vakcinisano je više od 1.000 ljudi. Od jutros ovde čeka na desetine državljana Bosne i Hercegovine koji su rano jutros pristigli iz svih krajeva, iz Sarajeva i Tuzle uglavnom, i oni će većina njih će danas ovde u Loznici primiti vakcinu, međutim deo njih je zamoljen da ode u neke druge domove zdravlja, da produže do Šapca, jer tamo nema gužve i nije nužno da oni vakcinu prime samo ovde. Državljani Bosne i Hercegovine mogu da se odluče za Sinopharm ili Pfizer vakcinu, uglavnom kažu uzimaju Pfizer. U domu zdravlja u Loznici na raspolaganju im je 6 punktova, međutim ono što se javlja kao problem u organizaciji jeste to što u domu zdravlja ne znaju koliko će državljana Bosne i Hercegovine pristići i u skladu sa tim nisu bili ni u mogućnosti da organizuju svoje zaposlene. Ovde su, kažu, danas angažovani svi lekari i svo medicinsko osoblje i radit će do 14 časova. Mi smo razgovarali sa nekim od državljana Bosne i Hercegovine i evo da pogledamo šta su nam rekli. Došli smo, nas i četvro došli iz Tuzle sa autom. A ima nas, mašala. Šta, kamara je? Nema, kod nas vakcina, kad će doći, pita je Boga. Pa znači mnogo, iz Sarajeva. Došlo nas je nekih 6 osoba. Znači puno. 4 nas je došlo, ja, mama, sestra i zet. Jako puno mi znači ovo što mogu dobiti vakcinu. Pa ja biram vakcina bolje nego respirator. Sve sam vam rekla, znači nam strašno puno. Zbog dezinfekcije, Dom zdravlja u Loznici sutra neće raditi, odnosno ovde neće biti moguće primiti vakcinu. Danas su tokom dana povremeno formirane i gužve na graničnom prelazu, kako u Trbušnici, tako i u Malom Zvorniku.